penzionerima nije nikad bilo lako. Nažalost, dugo godina će još biti tako. Vlasti poručuju, izdržite još malo, bit će bolje. Stari trik, ako dožive da sve plate i kupe sebi štrik. Starački pogled po kantama za smeće luta, tražeći nešto što neki buržuj nije mogao da proguta, verujući u bolje i da ništa ne može da ih sputa. Mnogi su večno ostali na pola puta. Ojađene duše u štrajkački boj krenuli su tada, s verom u Boga i u bolje sutra bila im je jedina nada. Žuljevite ruke dugogodišnjeg mukotrpnog rada, za malo hleba gde je pravda, molili su tada. Ojađene duše u štrajkački boj krenuli su tada, s verom u Boga i u bolje sutra bila im je jedina nada. Sa apsurdom da im je ceo život bio gorak, za malo milostinje molili su tada, a dobili ćorak. Prema siromašnim penzionerima i da ne budu